Dobar dan. Jel mogu ja malo kod vas? Dobar dan. Evo, ovdje sam našla neko mjesto. Jeste se izigrali? Jesmo. Jesmo. Jeste uspjeli da saznate još po nešto jedni o drugima? Jesmo. Ajde onda, jeste spremni da nam kažete vašu odluku? Jesam. Mogu sam pre nego što Sveta izjavi svoju odluku da mu uputim neke reči? Možete. Htjela bih da vam se ovako i drugarski obratim i da vam olakšam vaš izbor time što bi ja prepustila, ja bi izašla iz tog projekta tako da ostanete sa vašim drugim ženicama. Za neki nastavak borbe je potrebna neki dobar motiv, a meni je vjerojatno ponestalo tog motiva i inspiracije i smatram da je u redu da se sklonim i da ustupim mjesto onom koje više zainteresujem. Nekako sam shvatila iz svega da ovo, da mi neke stvari ne imponuju i eto ga tako jednostavno mi najbolje da odustanem od toga nego tamo da nekome ko voli više selo i ko voli više taj način života. I ja bih se prvo zahvalio na iskrenosti, ostaćemo veliki prijatelji, hvala ti puno što si došla i želim ti puno sreće i da nađeš sebi isto voljenu osobu i ja bih se još jedan put zahvalio. Baš. Tako su pravile igre, ja vas pozdravljam. Op, jel možete? Jeste, želim ti puno sreće. Doviđenja. Laknula mi je i tekako, pao mi je ogroman kamen sa srca. Super se osjećam, drago mi je što sam prošla i drago mi je što ću da odem na njegov salaš, da vidim Vojvodinu, da vidim njegov salaš divan. Jedno izvesno vreme, mjesec, dva je normalno da čovjek praći. Ćao. Ćao, zdravo, zdravo, devojke. Mogu ja tu malo kod tebe? Šta radite? Sad je već mnogo lepote na jednom mjestu. Šta radite? Se ludo zabavljate s Racom? A on sa vama? Pa. Ko više priča? Pa on, pa znala sam, zato i pitam. Samo jedna one su, ti si njih osvojio, sad je red na njih. I? Ajde da mi pomogneš, molim te. Šta sada radim? Ne, ja sam došla ti odmog. Da mi odmogneš? Uh-huh. I? Šta ćemo sad? I došlo je vrijeme da jedna žena ide kući. Nažalost. Nažalost. Lepo biti, živjeti u haremu, to je lepo. Ti si se hvalio rato sa nekim brojkama, nikad mi to nisi rekao. Možeš da kažeš od sad? Brojke, život ne znači. Ali to je dok sam bio mlad. A mlad čovjek je pola lud. Svaki mlad čovjek je pola lud. Dobro, sad ovako kad si normalan, jel možeš da nam kažeš koja žena ide svojoj kući? Sad mi je već teško. Vrlo je velika odgovornost. Jer ipak, ponavljam, ja nisam toliko pošten, ali sam ipak pravedan i ostati grešan prema nekim. Tako da ne budem grub, a da ispoštujete sve to. Jer vrlo je kratko vreme upoznati nekoga. A sada kako je vreme? Aj, recimo da. Aj, recimo da. Ko ostaje? Ajde, recimo ko ostaje. Recimo da ostaje Slađana, nasmeji se. Možda me Saža nije odlučila, ali sam ga možda ja šarmirala. Jer uvijek trepućem i smijem si. I recimo, alo. Da ostaje Jelena. A jako sam sretna što sam prošla dalje. Nadala sam se da ću da prođem, da će dotičan odložiti mene da izabere. I ta je treća koja će da ide u selo Dragana. Raca uvijek pravi tenziju. I danas je bilo posebno. Uopšte nisam znala ko će da ostane, ali verovala sam u sebe i eto ostala sam. Ja se izvinjavam, moram Zoricu da... Dobro, možeš. Hvala ti. Potrudila sam se da posmatram ovo kao neku igru, ali ipak nisam uspela zato što sam emotivac. Najviše mi je pogodila nepravda. Zato što smatram lično za sebe da sam jako dobra osoba i dobar čovek. I da bi mnogo toga mogla da uradim i da mu pomognem da učinim, ali verovatno on to ne zna. Ali to je ima pravo na svoje mišljenje i na svoj odluku.